Sa nama je profesorka francuskog jezika koja predaje engleski, govori 4 jezika i cilj je da pomogne ljudima širom sveta da nauče francuski i engleski. Usavršavala se u Francuskoj, Belgiji, radila u stranoj firmi, bila terenski prevodilac na mnogim projektima, na snimanju filma, ali i na fudbalskim terenima. Već je proputovala mnogo, ali još mnogo čeka. Talentovana ne samo za jezike, već i za muziku i ples. Devojka sa kojom razgovaramo danas, Mina Lepšanović, upravo došla iz Španije. Dobar dan, tako je. Kakvi su utisci iz Španije? Da, jo, divni, tako. Divni, da, bila sam na odmor ovog puta, nije bio nikakav poslovan put, ali baš mi je nedostajalo i zbog jezika, i jako volim Španiju, kulturu špansku, tako da je bilo prelepo. Dobro, jedan od ta 4 jezika je španski, sigurno. Da, jeste, da. Kako ne. Srodni. Da počnemo nekim hronološkim redom, kako to obično bio u razgovorima gde predstavljam svoje sagovornike. Tebe pamtimo u staroj pauzi kao odličnog đaka, gledali smo te u folkloru i bilo si jedan od Vukovaca Pinki škole, jedan od Vukovaca gimnazije u Staroj Pazovi i mogla si da studiraš šta god. Tako se nama čini. Ali kada je počelo interesovanje za francuski? Pa, zapravo ja sam znala da ću studiram jezike generalno još od drugog osnovne kad sam krenula da učim engleski. Zapravo krenula sam onako u predškolsku, ali od drugog osnovne sam krenula da idem na privatne časove. Tako da sam ja negde do srednje škole govorila kako ću engleski da studiram i kako ću ja da budem prevodilac kad porastem. U svim leksikonima piše šta ćeš biti kad porasteš, prevodilac, da. E onda francuski sam krenula da učim tek u srednjoj školi i negde na sredini srednje škole, recimo u trećoj godini se javlja želja za studiranjem francuskog jer sam smatrala da bi bilo sjajno da ja govorim zapravo dva najveća svetska jezika i eto tako, onda sam spontano prebacila se zapravo na francuski. Znači, zbog toga što je svetski jezik, da li ti možda bolje zvučalo nego neki anglosaksonski i tako dalje? Pa, ja jako volim engleski i sada predajem isto engleski, ali francuski je za mene bio tada egzotika. Krenula sam da ga učim tek u srednjoj školi. Zapravo sam i kulturu krenula da otkrivam tada, jer u to vreme nije toliko bilo popularan, mislim čak ni internet nije bio toliko popularan kao sada, a i nismo imali toliko mogućnost da gledamo filmove, slušamo muziku i onda sam ja polako ulazila u svijet francuske kulture i totalno sam se zaljubila. Tako da sve mi je bilo nekako lepše, da kažem, i kako zvuči jezik i kultura i zato je prevagnula ipak taj izbor. To nekoliko jezika, pomenuli smo već španski, koji još italijanski, pretpostavljam. Da, učila sam. Mislim, romanski, kada govorimo jedan od romanskih jezika, onda je lako da učimo i ostale, a ima ih 5. Tako da sam krenula sa francuskim, zapravo italijanski sam i u srednjoj malo učila, nakon toga i španski i tako. Onda, eto, totalno sam romanista, što se kaže, i jako volim romanski jezik. Dobro, to zvuči da vrlo lako ide. A kako, u stvari, koliko dugo ti treba da nauči, mislim da savladaš jedan jezik? To je veoma zanimljivo pitanje. To me svi učenici pitaju, a koliko dugo mi treba? Zavisi prvo od cilja koje imamo. Dakle, kada učimo jezik moramo da odredimo neki cilj. Da li je cilj da studiramo u toj zemlji, da li je cilj prosto da govorimo na određenom nivou ili da li je cilj da komuniciramo sa klijentima na poslu i slično. Tako da zavisi, svakako su godine u pitanju, ali ja uvek pitam kada radim taj intervju s učenicima koji je vaš cilj, zašto želite da učite jezik. Ukoliko studenti žele da studiraju, na primjer, na francuskom u Francuskoj, oni moraju da imaju viši srednji nivo i naravno moraju da polažu testove i slično. Za to je potrebno mnogo više od godinu dana i 6 mjeseci. Tako da ja uvek kažem da minimum 6 mjeseci treba da bi smo prosto, naravno ukoliko ne krećemo od početnog nivoa, ali minimum 6 mjeseci nam treba da malo uđemo u štos, što se kaže da na melodija jezika postane poznata i da prosto progovorimo. A to je najveći problem kod svih, zapravo strah. Da, to ako učimo jezik van govornog područja, za koje učimo jezik. A u slučaju da imaš sreće pa se nađeš tamo gde se govori taj jezik. O, to je onda sjajno. Kad idemo u prodavnicu da kupimo hleb, mi slušamo jezik. Gde god da smo, mi slušamo jezik. Tako da mnogo je lakše. Ali mogu da kažem da u današnje vreme učenje jezika je isto lakše, zahvaljujući internetu, jer mi smo zaista u mogućnosti da slušamo svakodnevno jezik. Preko YouTube-a, kroz muziku, filmove, postoje razne aplikacije s pomoću kojih možemo da se dopisujemo sa izvornim govornicima. Dakle, danas postoji toliko mogućnosti da zaista, iako nismo u zemlji gde se govori taj jezik, kao na primjer trenutno mi u Srbiji, zaista možemo da naučimo jezik mnogo brže nego pre nekih 20 godina kada su ljudi samo na kaseti slušali pesme i gledali filmove i to je bio jedini način. U svojoj biografiji pominješ 2017. i 2018. godinu kao važne godine. Zbog čega?
Da, 2017. sam dobila stipendiju za razmenu master studija u Tuluzu na Univerzitetu Jean Jaurès, tako da sam drugi semestar master studija provela tamo, u Tuluzu, na jugu Francuske, i to je bilo jedno neverovatno iskustvo za mene. Naravno, mnogo sam i naučila, polagala sam 5 ispita tamo, ali to je više nekako internacionalno iskustvo. Ja sam živjela sa ljudima sa 3 kontinenta, imala sam kolege iz celog sveta, tako da zaista ja volim da kažem da sam naučila mnogo u smislu znanje jezika mi je poraslo, ali ja sam nekako kao osoba mnogo naučila o sebi i o drugima i o tome kako da se snađem sama u svetu, u belom svetu, što mi kažemo. I zaista sam veoma sam ponosna na to što sam zapravo imala priliku da odem na tu razmenu. Dobro, a što je detaljnije o sebi i o drugima, mislim, u toj situaciji kada si sa ljudima koji su sa drugih područja? Da, pa, ok, francuska kultura nije toliko različita od naše, ali kada se nađemo sa ljudima sa različitih kontinenta, zaista može da dođe do sudara kulture i onda jako je bitno da znamo kako da se snađemo. A sa druge strane, ja sam putovala i pre toga jer sam igrala folklor 15 godina, tako da sam ja išla po festivalima i već od nekih 18. 19. godine sam krenula da putujem i bila sam stalno u kontaktu sa ljudima iz celog sveta. I onda kad sam otišla tamo da živim, onda sam tek shvatila zapravo, čovjek prosto shvati neke stvari i o sebi i o tome šta voli, šta ne voli, šta bih možda voleo da radi u životu, šta ne. Pre toga nešto što sam mislila kad sam se vratila više nije važilo. Tako da zapravo cijelo to iskustvo utiče na nas da se menjamo kao ličnosti. Pozitivno naravno i da rastemo. Ljudi s kojima si tamo bila, su tu bile neke tvoje godište ili neke generacijske razlike? Pa uglavnom moje generacije, godinu dana možda mlađi, stariji. Živjela sam sa cimerkom iz Španije. Također tu je bio i drugi iz Brazila koji je bio stalno s nama, iz Senegala, najbolja drugarica iz Bolivije, tako da je to bila ovako jedna veoma egzotična kombinacija. Dobro, i ukoliko se razlikuju te kulture u tom uzrastu, tako da kažemo, generacijski slično? Pa, lijepo je što nas francuski jezik spaja. Da, dakle, mi smo svi otišli tamo da studiramo i zapravo francuski jezik i ljubav prema jeziku i francuskoj kulturi nas spaja. I to je nešto što je dragoceno zaista. Tako da, jug Francuske je specifičan zato što je jako blizu Španiji i onda ima dosta ljudi iz Španije, dosta ljudi iz Južne Amerike, Centralne Amerike, tako da nekako ima neki šmek taj jug, blizu je mora i ljudi su otvoreni. Nije to li, mislim da su ljudi u Parizu ipak malo zatvoreniji, a nekako ljudi s juga su drugačiji i imali smo raznih momenata da slušamo Čileance kako sviraju na obali Garone posle predavanja i slično, tako da ne znam. Dobro, a mentaliteta što se tiče u poređenju sa našim ovde ljudima i tvoje generacije? Pa dobro, da. To je svakako zapadna Evropa. Jeste, ima razlika u mentalitetu, rekla bih. Ja bih više rekla da imaju oni više, imaju malo bolje uslove studenti. Dakle, imaju malo bolje uslove što se tiče samih studiranja, dobijaju stipendije. Eto, to mi je onako bilo malo žao da vidim. Jer sam ja, na primjer, bila jedini student moje generacije koji je otišao na razmenu. A onda kad sam otišla tamo i vidjela koliko je njima zapravo lako da dobiju tu stipendiju i koliko se kod njih podrazumeva da oni u tokom studija bar jednu godinu, dve ili jedan semestar provedu u inostranstvu, a koliko je za nas to prestiž, jedino to mi je onako malo bilo teško, ta činjenica, jer oni nisu niti sposobni, niti pametni studenti od nas, samo prosto imaju više mogućnosti za tako nešto. Mnogo si do sada toga vidjela i doživjela. Šta ti je ostalo posebno otisak? Pomenuli smo stvari to 2017. i 2018. je da, boravak u inostranstvu. Jeste, 2018. Dakle, sam dobila drugu stipendiju za letnju školu u Belgiji, takođe vid usavršavanja, dakle letnja škola za profesore francuskog, i tamo sam provela mjesec dana na Katoličkom univerzitetu u Luvenu. Također jedno nevjerovatno iskustvo, jer tada sam bila isključivo sa profesorima francuskog. Dakle, u Tuluzu je bilo onako nas sa svih strana, ali ljudi su bili iz različitih oblasti, a ovo je bilo jedno iskustvo isključivo sa kolegama i zaista sjajno iskustvo. Obišli smo pola Belgije, Belgija je mala zemlja, veoma lepa. Tako da mnogo sam naučila i kroz to iskustvo i eto tako, sve to mi je pomoglo nekako da se ja usmerim u nekom pravcu kojim sam potom krenula. Šta ti je tu bilo najbliže, odnosno kada bi sada birala možda neko drugo mesto za stanovanje i za život? Da li bi ti tu nešto od toga što si videla i gde si bila, bilo blisko? Pa ja volim Beograd. Da, ja sam u Beogradu od 19. godine, ali također volim dosta da putujem i da istražujem. Još nisam istražila sve što želim.
velika želja mi je da istražim Zapadnu Afriku, jer to je frankofono područje, dakle tamo govori francuski, i još neke frankofone zemlje kao što je Kanada, na primjer, u Švajcarskoj nisam bila. Mnogo volim Španiju, cijelu Južnu Ameriku bih voljela da obiđem, tako da ne mogu još da odgovorim na to pitanje, mislim da ima još vremena za istraživanje. Da, da, mislim da je sljedeći jezik portugalski. On mi je jedino... Koji kao izazov. Da. Dobro, radim si kao terenski prevodilac. To sam pomenula, koliko dugo i kako ste iskustva na tom poslu? Da, to je bilo također, radila sam na nekoliko projekata zapravo. Jedno od najznačajnijih iskustva bilo je kad sam radila na prevođenju filma. Radila sam kao prevodilac zapravo na snimanju filma koji se zove Bela vrana u režiji Rafea Fiennesa, dakle on je britanski glumac i režiser, a ja sam konkretno radila sa grupom francuskih scenografa. I taj projekat je trajao 3 mjeseca. Snimali smo u Beogradu, u Hrvatskoj i zaista je bilo nevjerovatno iskustvo za mene. Ja sam se tek vratila sa studija iz Tuluza i onda sam krenula da radim na tom projektu. Veoma izazovno je bilo, mogu da kažem teško, ali sam mnogo naučila jer sam morala mnogo da se pomučim. ali zaista, tad sam prvi put imala priliku da radim sa hollywoodskim zvezdama, da vidim uopšte kako izgleda svet filma. Ti se stvari sa engleskog prevodila na francuski? Da, ja sam radila srpsko-francuski prevod i englesko-francuski prevod, dakle sve. I bilo je sjajno iskustvo. Nakon toga sam radila također sa fudbalskim reprezentativcima Francuske za Fudbalski savez Srbije. To je isto bilo sjajno iskustvo. To je sve to terensko prevođenje u smislu... Ti je sasvim drugi rečnik u pitanju. Da, apsolutno. Ja sam kružila iz različitih oblasti. Znači, preko filma do fudbala, ne znam, izložba pasa. Specifičnosti, mislim. Da. Stručne izraze. To je lepota tog posla zapravo. Što mi učimo o različitim oblastima zapravo radeći i prevodeći. Ali posle neodređenog vremena sam shvatila da ipak ne želim time da se bavim u životu, ali je svakako bilo divno iskustvo za mene. Dobro, dugo si želela da budeš prevodilac. Da, Malena. I što si onda tu zasmetalo? Mislim, na osnovu čega si zaključila da nećeš se baš time baviti? Nekad kada prevodimo, mi se osjećamo kao da smo mi samo neka treća osoba koja prenosi nečije reči, kao da mi ne stvaramo ništa novo i ne utičemo na razvoj zajednice, ne doprinosimo nešto mnogo. Ponekad sam se tako osjećala, neki ljudi tako i tretiraju prevodilački posao, što je izuzetna greška, ja sam protiv toga, zato što da nije prevodilaca ne bi bilo ni komunikacije na raznim nivoima, tako da je izuzetno je važan posao jednog prevodioca, ali prosto kako sam ja krenula da predajem online negde u isto vrijeme, još kao student, ipak sam shvatila da me više ispunjava da predajem i da ljudima prenosim znanje. I onda njihovi uspjesi mene raduju i tako da sam ipak odlučila da idem u tom pravcu. Dobro, pre što si postala profesor, mislim i u praksi, ne samo po zvanju, radila si kao asistent menadžera u jednoj francuskoj kompaniji. Koliko je bitno to da je francuska kompanija ili bitnije to što si bila u tom menadžerskom poslu? Pa ja sam htjela da se oprobam i u toj oblasti, tako da sam 2019. godine otišla u Sofiju. To je francuska kompanija koja se bavi promocijom MBA master programa. To su najprestižniji master programi u oblasti menadžmenta u celom svetu. I dakle, ja sam razmišljala, ok, ostaću u oblasti obrazovanja, ali oprobat ću se malo u nekoj menadžerskoj poziciji, to jest naučit ću mnogo o marketingu i menadžmentu generalno, tako da isto je bilo sjajno iskustvo, ali sam ja shvatila da opet ne želim time da se bavim posle izvesnog vremena, jer to je prosto posao u jednoj korporaciji, tu se radi od 9 do 6, tu postoji neka pravila, hijerarhija i nama treba dosta vremena da bismo mi uopšte uspjeli da sprovedemo naše ideje, da bi se naš glas čuo, jer moramo da počnemo kao asistent, jel tako? Tako da bismo dostigli određenu poziciju. I ja sam pre toga mislila da je to moj posao i snova zapravo, jer moj posao je bio da ja putujem po svetu i organizujem promocije tih master programa. Međutim, posle izvesnog vremena sam ja shvatila da mene to ne ispunjava dovoljno i onda sam rekla, dobro, nema veze, probala se, idemo dalje. Dobro, i to dalje je bilo onda? Da, vratila sam se iz Sofije i onda sam odlučila da osnovim svoju online školu i da krenem da predajem francuski ljudima sa Balkana, a u isto vrijeme sam krenula da predajem i engleski svim frankofonim govornicima, konkretno iz Zapadne Afrike, Francuske, Belgije, Švajcarske, Kanade itd. Dobro, i kako se snalaziš u tom raznolikom okruženju učenika? Vjerojatno su raznih uzrasta, uglavnom, različitih mentaliteta. Uglavnom su odrasli, kada kažem neki od 25 do 45 godina. To su ljudi koji su poslovni ljudi, koriste francuski jezik na poslu, uglavnom, ili žive u nekoj frankofonoj zemlji. Također i za engleski, dakle ljudi koji koriste jezik na poslu. Ja zaista uživam da predajem i
kada vidim uspehe nekih svojih učenika, ja rastem zajedno sa njima i mnogo sam srećna i ponosna na njihov rad i na svoj rad. Tako da to je neki motor, to je neko gorivo koje me zapravo tera da idem dalje. Zapravo kada sam razmišljala, jao pa kako ćeš ti, pa nemaš još ni 30, kako ćeš ti sad sama. Voditi školu nije samo predavati, nije samo, dakle, ima tu mnogo, mnogo još stvari sa strane, kao što su financije, kao što su marketing, vođenje tima, mislim, to je... Dobro, pa bila si asistent menadžera. Zato kažem, ja sam pokupila od svega pomalo i onda sam rekla, ok, hajde, možeš ti to, probaj, pa ćemo vidjeti šta će biti. Tako da, ja sam još na nekom, da kažem, relativnom početku, imate godinu dana kako sam otvorila školu, ali polako imam velike planove za budućnost, imam veliku podršku i porodice i prijatelja, tako da... se nadam. I naravno, mnogo imam dobar feedback od učenika, to mi je najbitnije za sada, kada sam još u nekom početnom stadijumu kada rastem. Imam ja dosta iskustva što se tiče predavanja, ali ipak nakon godinu dana mogu da kažem da sam na dobrom putu. Jesi predavala uopšte klasično nekad u školi, u učionici? Nikada zvanično. Imali smo mi prakse kao studenti, mi smo imali prakse u osnovnoj školi, u srednjoj školi. Ali nikad nisam bila zvanično zaposlena u državnoj školi. Dobro, ali imala si časove u učionici? Da, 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 jesam, kako ne, kako ne. I šta ti se čini bolje? Volim da predajem online zato što mi daje mogućnost da predajem sa bilo kog mesta. Ja volim da putujem, tako da ja, na primjer, sada mogu da putujem i radim u isto vrijeme. Dobro, zbog korone je situacija malo drugačija, ali generalno. Ali nekad mi malo fali taj moment kada ja mogu da vidim učenike ispred sebe. Nekad mi zaista to malo fali, tako da eto u budućnosti možda ću imati priliku da imam svoju školu u smislu fizičkog prostora gdje će ljudi moći da dolaze na časove. Dobro, i poznato je da deca lakše uče strane jezike. To je prosto tako. Yes. Ali kako su tvoji učenici, mislim tvoji učenici odrasli, vjerojatno su drugačijih nešto motiviše, pa... Apsolutno, apsolutno. Ja nisu kao... li oni loši, vjerojatno? Jeste teže, zaista. Ja se sjećam, ja sam kao student radila u Francuskom institutu, naravno to je sve bio volonterski posao, sa decom od 3 do 6 godina. I mi smo tu crtali, bojili, pevali i deci je to bilo jako zanimljivo i deca jako brzo uče. E sada, moj zadatak je da motivišem osobu koja ima 35 godina, koja ima dvoje dece, veoma ozbiljnu radnu poziciju. Treba takvu neku osobu da motivišem da uči francuski dva puta nedeljno i to ne samo dva puta nedeljno, jer ja imam jedan drugačiji metod rada gdje oni govore svakodnevno. Tako da, za mene je to veliki izazov, ali uspevam za sada dobro u tome. Ja sam osmislila jedan metod rada koji je malo drugačiji u smislu da mi imamo dva časa nedeljno, ali pored toga imamo našu grupu WhatsApp gdje oni imaju mogućnost da komuniciraju svaki dan na francuskom. I onda oni šalju poruke, šalju videoklipove. Ja ih učim zapravo da žive život na francuski način. A to znači da svakodnevnu aktivnost mogu da opišu na francuskom jeziku. Dakle, ako neko sad ide u prodavnicu i kupuje nešto, on će nama na francuskom da opiše šta je kupio od hrane. Ako je druga učenica na koncertu, ona će da nam pošalje snimak i da kaže evo vidite, ja sam sad na koncertu, slušam tu i tu pevačicu i slično. Je to obaveza ili mogućnost samo? Ne, apsolutno, to je mogućnost, oni obožavaju to. Oni obožavaju to da rade. U početku onako su bili malo stidljivi, jel tako, nisu svi ljudi navikli da se snimaju pod jedan. Pod dva, tu je ona kočnica strah od govorenja na stranom jeziku, ali zapravo ovaj metod rada njima pomaže da se oni oslobode. I posle već mjesec dana oni postanu toga svjesni i uvijek imam pozitivne komentare. Tako da... Znači to je jedan od načina da se oslobode straha i da govore, pošto je to prisutno kod mnogih koji razumiju jezik ali ga ne govore. Apsolutno, apsolutno. I straha da ne pogrešimo. Apsolutno, učimo jezik da bismo komunicirali, ne da bismo rješavali gramatičke vežbe. Mislim, mi moramo da vežbamo gramatiku i nekad i tako, ali zapravo moramo što više da govorimo da bismo se oslobodili i da bismo zaista govorili bez straha. I onda mi dođu učenici i kažu, ja bila sam na odmoru pa sam pričala na francuskom, snašla sam se u prodavnici i nije me bio strah. E, to je moj cilj zapravo. Jer oni kada nemaju strah od govorenja na stranom jeziku, onda oni govore. Oni i dalje greše, ali nema veze. Oni govore i onda stiču samo pouzdanje samim tim što ih ljudi razumeju, što dobijaju povratnu informaciju i u vremenom napreduju, jel tako, upornim radom i trudom. I postoji to interesovanje koje je potrebno tebi da održiš školu na francuskom jeziku? Jeste, pa naravno da. Mislim, kao što rekoh, ja imam školu te godinu dana. Moj plan za budućnost je da radim sa ljudima iz celog sveta. Dakle, da učim francuski i anglofone govornike. Već sam imala neke, dakle, ljudi su mi pisali iz Indije, iz Nigerije, iz Južne Afrike i slično. Tako da volela bih zaista jednog dana da to bude onako na nekom internacionalnom nivou.
A dobro, već jeste. Da. Već jeste, da. Da, što se tiče engleskog, ali bih voljela još da proširim to što se tiče francuskog. Tako da, eto, polako, korak po korak. Dobro, jednako dobro da kažemo barataš i engleskim i francuskim. Da, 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 apsolutno, apsolutno. Španski, naravno, nisam toliko, ne govorim toliko dobro španski, ali naravno mogu da se snađem. Evo sad sam bila u Španiji 10 dana, sve vreme sam govorila na španskom i super sam se snašla. Naravno, cilj mi je još da vežbam i da usavršim znanje španskog, ali sada nemam toliko vremena, nažalost, jer prosto toliko mnogo radim da ipak nije mi to trenutno prioritet, ali sada sam se malo motivisala posle ovog putovanja, tako da ću vidjeti da pronađem vreme i za to. Dobro, koliko ja znam, ti si odlična u latino plesovima, tako da s te strane si se tamo uklopila, verovatno. Da, sa te strane sam sjajno, jeste. Da, pa ja sam plesala folklor 15 godina. Nakon toga sam krenula da se bavim tim latino plesovima, zapravo kubanskim plesovima, salsom, bačatom i slično. Tako da sam samo nastavila na fakultetu. Dok sam živjela u Francuskoj, također sam se družila sa ljudima sa španskog govornog područja, pa smo išli isto na te latino žurke. I jeste, zaista obožavam ples. To je nekako deo mene od detinjstva i eto, to je, kako kažem, omiljeni hobi. I da tvoja, pa sad mislim da niste, možda ste jeste generacija, niste, ali isto jedna jako simpatična i obrazovna Pazočanka je nešto napisala u smislu da još uvijek smatra uspešna, između ostalog, i smatra da je njen neuspjeh u životu još uvijek što ne živi negde na Mediteranu. Mislim, kako se... Joj, razumijem je. Tako, mislim, svestrana i tako dalje. Mislim, tako da zaista, ima jeste, nešto u tome. Da? Jeste, divno je zaista. I nekako, mislim da su ljudi možda malo otvoreni čim žive na moru nekako. Baš sad, pošto sam ja bila u Madridu neko vrijeme i onda smo išli na ostrvo Palma de Mallorca. Joj, prelepo je zaista. Prosto, mi dođe mi da se vratim na neko vreme, na malo duže vreme. Sad prvo u Španiji ili? Ne, bila sam u Barceloni pre toga, sam živjela sa Španjolkom iz Barcelone, tako da nas je onda ona vodila tamo i onda smo onako... Najlepše je kad vam lokalac pokaže grad. Naravno, i onda nas je ona vodila na razne vidikovce i razna mesta, tako da... Dobro, pomenuli smo znači ples. Šta još ima od tvojih aktivnosti koje su od detinjstva, recimo da ih održavaš? Ili ima još nešto? Muzika, ples? Dobro, da, ples je jako bitan deo mog života. Zapravo volim i fotografiju. Kao mala sam uvek imala neke fotosešone koja god drugarica se bavila, to jest vežbala je da fotografiš. Ja sam uvek bila neki model. Tako da i dan danas zaista uživam u tome. Ali ples je ipak broj jedan, zaista. Ples, naravno, učenje jezika, to mi je sada posao. Kad sam bila mlađa, to je nekako bio kao hobi, ali sada mi je to posao. Tako da, drago mi je što sam uspjela da organizujem se tako da mi je posao, da mi se posao i hobi prepliču zapravo. Tako da nemam neki utisak kao, aha, ja sad idem na posao, ja radim, nego prosto mi je to životni stil postao. Dobro, jer mi ćeš nešto što bi željela, a čime još nisi ovladala, makar i u toj sferi hobija. Ne znam, neko interesovanje za nešto sasvim drugačije. Da, voljela bih da naučim jahanje. Dobro. Da, za to nisam imala vremena do sad. Zato što kao mala, kad sam bila mala, moj stric imao ergelu konja. I onda sam kao mala nešto jahala. Međutim, to onako kukam već godinama. Jao, kad ćeš mi ideš na jahanje, kada ćeš da naučiš to? To me baš privlači i voljela bih. Ali eto, polako imam vremena. Dobro, baviš se nekim sportom, mislim, da, da. Održavaš nekako kondiciju. Apsolutno, da. To je više ni nesmatrano kao hobi, to mi je. Da, idem u teretanu, treniram aktivno, 3-4 puta nedeljno, već godinu i nešto u Beogradu. To nesmatram kao hobi, to je nešto što je meni obaveza, prosto radi zdravlja, kako bih ja bila, kako bi se osjećala lepo, nešto što mi daje energiju, nešto što me ispunjava, osjećam se zadovoljno. Tako da, apsolutno, trening mi je veoma bitan. Kako se organizuješ sada? Mislim, jel ti imaš utisak da si preopterećena ponekad, barem, ili da imaš previše obaveza? Ili kako si se organizovala kao učenik, student? Da li ti je to svojstveno da se dobro organizuješ od uvek? Jeste, ali sada je to malo drugačije. Jer sada, dakle, ja nemam nekog sad šefa koji će da mi kaže od 9 do 5 to i to radi, nego ja moram sve sama da organizujem. I za druge čak, sad to je nekad dobro, a nekad i nije tako dobro, jer mi moramo da budemo jako disciplinovani. A opet, postoje nekad trenuci kada nisam u stanju da budem 100% disciplinovana, ali dobro, ti trenuci... Nije valjda. Pa naravno, ljudi smo svi, jel te? Ali dobro. Za sada, da, super mi ide, uglavnom se dobro organizujem. Imam naravno radno vreme. Nemam klasično radno vreme kao što ima većina ljudi, ali ja sama sebi odredim.
I uglavnom držim časove u popodnevnim časovima, večernjim časovima, tako da onda pre i podne mogu da se organizujem, da odradim neke stvari koje su mi bitne. Ali naravno, svim profesorima to je opšte poznato da mnogo vremena odlazi na spremanje časova. Ja radim na taj način da ja dosta govorim sa učenicima van časova. Tako da treba zaista znati dobro se organizovati ukoliko želimo da se bavimo ovim poslom. Ali za sada mi dobro ide, pa vidjet ćemo. Težim ka tome da poboljšam taj menadžment, da se što bolje i bolje organizujem. Jel ti tako bilo i učenju za vreme školovanja? Jeste. Što se tiče, da, ja sam uvek bila onako veoma disciplinovana u školi, sve je to bilo na vreme, uvek sam bila prva koja odgovara, kod mene se to znalo da je moralo sve da bude pod konac. E sad, u realnom životu kada radimo, ne može baš sve tako da bude pod konac kao u školi, ali dobro je što sam ja već navikla da radim na taj način, tako da... Dobro, a da li si uvijek imala neki formulisan cilj? I u tom ranijem periodu, mislim, do kraja godine hoću to i to ili ne znam. Nisam ja tada bila, nisam toliko bila fokusirana u smislu da pišem sad mesečne i godišnje ciljeve, ali naravno uvek sam imala cilj, ja sam znala šta ću da studiram od svoje 8. godine otprilike i to se nije promenilo. Promenio se jezik, ali dobro, ostala je ista oblast. Tako da nekako od malena su me roditelji najprije usmeravali jer su oni mene zapravo slušali i videli su šta mi ide, koja su moje interesovanja. I imala sam sreće da se usmeravam od malena u nekom pravcu u kojem sam kasnije nastavila. Tako da sada naravno imam godišnje ciljeve, sada se sve to zapisuje, tu su planeri, rokovnici. Jer prosto kad imamo mnogo obaveza ne možemo samo tako da razmišljamo, moramo da nešto stavimo i na papir. I prosto da pratimo napredak. To je nešto što je najbitnije. Da pratimo napredak, gdje smo pogrešili, šta smo naučili iz toga i kako ćemo da odreagujemo i kako ćemo da postupimo u nekim drugim situacijama. Da li u tom krugu prijatelja su slični ljudi ili neki možda potpuno različiti? Ima nas raznih. Da, ima nas raznih iz različitih oblasti, što mi je jako drago. To su mi prijatelji neki iz škole, u smislu osnovne srednje, neki sa fakulteta. Dakle, imam drugaricu koja je advokat, drugaricu koja je doktor, koja je ekonomista, potom druga koja je uspješan sportista, košarkaš, pravnik, novinarka. Dakle, ima nas iz raznih oblasti i to mi je zapravo drago, zato što ja volim da učim o drugim oblastima, od drugih ljudi. Tako da, ko što moji roditelji kažu, a pa ti sad imaš i advokata i doktora, pa šta god da ti se desi, imaš pravu osobu koga da pozoveš. Da, da. Važno je to, da. Pa jest. Nekog koga imaš poverenje. Da. Kako sebe vidiš za, ne znam, par godina, 5, 6, 7, 8? Za 5, 6, 7, 8. Vidim sebe najprije sa porodicom, vidim sebe kako sam proputovala. Sa porodica ne znači mama, tata? Ne, dobro. Sa svojom porodicom, naravno. Kako sam proputovala Južnu Ameriku i Afriku, obavezno. I vidim sa porodicom ili bez porodice? Ne, ma ne, to sa sopstvenom porodicom. Dobro. Da. Iako bi mama voljela da vidi Južnu Ameriku, ali mislim da se ne bi usudila na tako daleki put. Da. Tako da, voljela bih da putujem, da, Afriku i Južnu Ameriku i voljela bih da zaista kroz 5 godina mogu da kažem da radim sa ljudima iz celog sveta. Dakle, da predajem ljudima iz celog sveta, da imam jednu veliku internacionalnu školu jezika. Dobro, želim ti uspeha u tome. Hvala najlepše.